Mladost i umetnost su najlepši, a još kada se ta dva spoje, rezultat je izložba vredna pažnje koja je otvorena u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi. Aleksandar Radosavljević i Anja Arambašić su studenti na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Branka Rakovića i autori izložbe Horizonti. Izložbu je otvorio akademski slikar Zoran Čalija, rečima da je jako važno da mladi ljudi imaju izložbe da bi mogli na jednom mestu da sagledaju svoj opus. Ono što je još jako bitno da su njih dvoje kolege iz klase i da se to osjeći na njihovim slikama. Naime, ta interakcija između umetnika koja se dešava je jako značajna i to je izrodilo mnogo pravaca u slikarstvu. Znamo da su impresionisti ili ekspresionisti zajedno stvarajući, donosili neki novi svoj senzibilitet, neke svoje nove pokrete. Aleksandar ima 23 godine, trenutno je na četvrtoj godini studija i ovo je njegova prva samostalna izložba. Išlo je od jednog klasičnog pristupa ka slici, od crteža olovkom, od crteža u boji, pa onda sve dalje i dalje ka to nekom apstraktnom. Ja ne mogu kažem da se ja našao svoj neki pravac, ovo je možda jedna trenutna faza u kojoj ja se sada nalazim i koja nije definitivna u stvaralaštvu, tako da to ćemo vidjeti još. Ima i dalje mnogo prostora da se tu desi mnogo toga. Anja ima 24 godine, upisala je master studije slikarstva i ovo joj je druga samostalna izložba. Rodom je iz Pančeva, gde je i realizovana njena prva izložba. To je zaista jako potrebno i mislim da svi nekako i kada završimo fakultet težimo da pripadamo nekom umetničkom kolektivu i jako je bitno i nama je zapravo naša klasa na fakultetu neka prva umetnička grupa. Tako da je jako bitno da zajedno i iskomuniciramo sve te stvari i da se onda na taj način zajedno i predstavimo publici. Njihova svaka slika je duboko protkana istraživanjem vizuelnih senzacija obogaćena raznim bojama, a priliku da vidite radove ovih talentovanih tek na početku umetnika imate do 2. marta.